mnogo praktičnije od murala i od napada na murala, to je ovo. Žiro račun Ratka Mladića u Hagu. Znači, gde Srbi, Srbi mogu da uplate kantinu generalu Ratku Mladiću, ovo je uputstvo. Nije, može. Ne, ovo je regularno generala Mladića i nek se javi kao nekoliko puta u problemu. Piše uputstvo za uplaćivanje na zatvorski račun Ratka Mladića. I svi ljudi dobre volje, nažalost, ostavili su ga oni koji su ratovali s njim, koji su verovali u njega. Takvi su naši. Ono što je bitno, ja u ličnom razgovoru sa Ratkom Mladićem sam se dogovorio da ovaj novac će on potrošiti ne samo na sebe, već na sve Srbe koji su zatočeni u Hagu ili na izdržavanju haških sankcija širom Evrope. Evo, vidi se na televiziji, možda. Vidi se. Obrano, nek ljudi vide, malo se sija, pa ćemo ovako. Ratko Mladić nije hteo kao slavni srpski general da uzima on bilo kakvu pomoć, već je rekao dajte deci bolesnoj, dajte u